Znači, što se tiče dripa, da vidimo, ovo je ukus jagoda lubenica. Meni je, brate, znači, bukvalno su potrefili dva moja omiljena voća. Znači, jagoda mi je iskreno u top 3 voća, ono, brutalno, a lubenicu obožavamo, lubenica mi je najjača, znači, bukvalno, ono, najjače voće. Sad će neko reći, to je povrće. Mater, onako je povrće lubenica. Evo ovako, ljudi moji. Znači, 200 dinara košta drip. Iskreno, cijena, brate, koji Prime, znači, ništa ono posebno, nisu radili povodom toga, znači, udarili su istu cijenu ko Prime, tako da, ovaj, sad, da li je skupo, realno, kod nas je, za naše tržište i ono, sve je malo jača cijena, ako ćemo iskreno, znači, stvarno sam full iskren, ali dobro, mislim, oni mogu da stave koliko hoće, tako da, ono, boli ih ovo. Ništa, ljudi, krećemo, znači, GG, ajde vidimo. Drip, pakovanje, iskreno, sviđa mi se, brate, sviđa mi se pakovanje, ono, classic. Ajde, idemo, crveni drip. Jako lepo miriše, brate. Bukvalno na neke ono bombone lepe. GG. Kaže, Prime je 1000 dinara, pa Prime je... Prime je 1000 dinara, pa Prime je 1000 dinara u Srbiji. A Prime je 2 evra u Americi. To bi bilo ko kad bi ti rekao, Buraz, ne znam, ono, drip u Americi košta 10 evra. Lol, znači ono, vtf. Ja kad sam bio u Nemačkoj, vidio sam Prime tipa košta 2,5 evra. Tako da, ista je cena ko Prime. To je to, znači ljudi, prvo ćemo da probamo crveni, iskreno, miris brutalan i ajde da vidimo. Znači, da degustiramo, ovo inače, ja mislim, nije gazirano piće, tako da, ja više volim gazirano, ajde da vidimo šta je ovo. Iskreno oduševljen sam, iskreno. Znači, ne znam, ovo je, brate, ne znam, znači, toliko lepo. Jedina mala zamerka koju bi kao, ako bi morao da tražim zamerku, jeste što je malo slađe. Znači, jedino to. Znači, slađe je malo, ali opet je brutalno. Znači, bukvalno sok od jagode. Znači, ne osjetim lubenicu, ali od 1 do 10 bi dao, brate, iskreno devetku. Ja sam strog inače kada cenjujem, ajde vidjet ćemo, ali brate, crveni mi se baš sviđa, samo što je malo slađi, ali je brutalan. Ljudi, sljedeći je zeleni. Ajde da probamo zeleni. Nažalost, cijelog sam ga popio, tako da ne mogu više da ga pijem. Da vidimo zeleni kakav je. Ajde imamo. Zeleni, šta kaže? Limun, limeta. Dobro, ovo valjda kao da se osvežiš kada ideš na fudbal pa posle fudbala. Da vidimo. Ajde imamo, kakav je drip zeleni. Iskreno, mnogo mi se lepše sviđa crveno, kao ono, više volim, meni crveno omiljena boja, ali zelena mi nekako ova, nekako, ne znam, ono, mrtva mi je ova zelena, mogla je malo svetlija. Ali sere mi. Ajde imamo. Iskreno, iskreno, zeleni više ne bi nikad kupio. Znači, to je moje mišljenje. Zeleni mi se ne sviđa. Nije mi neki. Crveni je brutalan. Zeleni... Dobar je da ga popiješ... Jednom u 3 mjeseca. Ali... Da ga piješ svaki dan. Ne valja. Šalim se, ne, stvarno, nije mi nešto zeleni. Nije moj soka. Jebi ga. Ne sviđa mi se. Baš je ono... Lol. Ali crveni je brutalan. Crveni svaka čast, ono muđe i čale što se napravili ovaj sok... Ali zeleni, ne znam, kuda mu fali nešto malo jebo malo, ne znam, meni se ne sviđa ovaj zeleni. Tako da ljudi, moji svaka čast crveni, znači moj favorit, eto, probali smo drip drip, bip, čekić otvori. Ljudi, a realno možda bi ja mogao da otvorim svoj sok, to je da napravim svoj sok, otvorim, možda bi ja mogao da napravim svoj sok. Sećate se kad sam ja pravio onaj cimi sok, ko zna, možda na leto očekujete i cimi sokove, vidjet ćemo.